Svakako ovako visoke temperature nikom ne prijaju i zaista potreban je dodatan oprez. Mi danas razgovaramo i sa meteorologom Nedeljkom Todorovićem. Nedeljko, recite nam, proglašen je taj crveni meteo alarm u Srbiji. On kaže moguće su materijalne štete, postoji opasnost po bezbednost ljudi i životinja. Šta to zapravo znači? Ovaj meteo alarm se odnosi pre svega na temperaturu. Postoji meteo alarm tog tipa za vetar, za količinu padavina, za snežni pokrivač, ali aj, pošto smo u sredini leta, znači da ovako visoka temperatura, kriterijum je 38 stepeni i temperatura viša od te vrednosti. Znači u tim uslovima ljudi bi trebali da izbjegavaju znači, direktno izlaganje suncu, jer ono samo po sebi može da izazove pregrevanje organizma, to medicinari naglašavaju, znači nesvesnicu, slabost, pa i sunčanicu. U tom smislu bi ljudi trebali da se zaštite i da izbjegavaju direktno izlaganje suncu. Pored toga, već duži period visoki temperatura napravio je, to je dobro je uslove, podlogu za požare. To znači da kogod je negde u prirodi ili bilo gde treba da ima u vidu da svaka neka varnica neoprezna može da izazove požar. Istina, ima i prirodnih zapaljenja, ali sad je to opet drugi problem. Znači, u celini sve službe i pojedinci moraju da obrate pažnju određeno, da kažem, da budu u nekoj oprezu. U tom smislu je ta data upozorenje. Dobro, ovih dana je zaista izuzetno toplo, temperatura je danas 40 stepeni bilo u pojedinim predanima, sutra preko sutra kaže ići će i do 43. A kada najzad možemo da očekujemo to osveženje i da li će se ovako visoke temperature ponovo vraćati za vreme ovog leta ili smo definitivno završili sa ovim tropskim temperaturama? Naredna tri dana, znači od 4. do 6. augusta, maksimum vrućina, to je špic ili vrhunac letnjih vrućina. Temperatura bi bila u većini mesta, znači tu negde 38-40 stepeni, eventualno negde u velikom i južnom pomoravlju 41, pa ne bi bilo iznenađenje i 42, ali da kažemo 41 stepen. S tim da bi već noću između ponedeljka i utorka, 6. na 7. došlo prvo osveženje, prvi korak osveženja. Ponegde bi bilo vrlo slabo izraženih pljuskova, znači više osveženje, a manja verotnoća za pljuskova i to pre svega na severu u Vojvodini bi verovatno temperatura bila niža u ponedeljak, gledajući one maksimalne vrednosti u odnosu na nedelju za nekih 7, 8, možda i 9 stepeni, u Beogradu za nekih 5, 6 stepeni, a idući ka jugu svega možda 2, 3 stepena. Sljedeći korak osveženja, ili to jest izlaska iz ovog veoma toplog perioda, desio bi se u četvrtak 10. augusta, kad bi bio sljedeći korak pada temperature i sa nešto većim izgledima za kišu, pljuskove i grmljevine, tako da bi tih pojava bilo i u svim krajevima Srbije. U tom smislu, ne verujem, to jest bilo bi opet toplo vreme do kraja augusta, ali ne sa vamo, najverovatnije bez ovako ekstremno visokih temperatura. Samo kratko, ako možete da nam prokomentarišete, odakle uopšte nam dolazi ovako vrlo tropski talas? Šta izaziva ovako visoke temperature? Je li to ima neke veze sa globalnim zagrevanjem, sa ozonskim omotačima? Kako vi to komentarišete? Pa pre svega ima veze sa suncem. Znači, sunce emituje određenu energiju i čestičnu i nematerijalnu i to je posledica toga. Da li poslednjih godina primećujemo da je izuzetno toplije i toplije? Pa to vam se samo možda čini. Sad smo u jednom periodu od nekih 30-35 godina kada je češća pojava toplih leta. Pre toga je bilo jedno 30-35 godina jedan period sa češćom pojavom svežih leta. I sad u narednih jedno 30-35 godina, to je jedna ponovljivost, takozvana severnoatlantska oscilacija koja ima neki period od 70 godina, znači dva puta po 35 godina. Znači narednih decenija ulazimo u jedan period sa ređom pojavom toplijih leta, a sa češćom pojavom svežih leta. Tako da sad se nalazimo na kraju ovog takozvanog toplog perioda. Hvala vam mnogo. Kao što ste čuli, najzad nam stiže to osveženje negde oko 10. avgusta i neće biti toliko vruće kao što beležimo ovih dana. Ipak detaljnije informacije o tome kakve nas temperature očekuju u pojedinim gradovima za naredne dane pogledajte u prognozi.